Zdravo ljudi, ja sam Vlada. Dobrodošli na moj kanal. Dobrodošli u moj novi video. Danas pričamo o zabrinutosti. Jedna duhovna knjiga kaže ne brinite se dakle za sutra, jer sutra brinuće se zase, dosta je svakom danu zla svojega. Zabrinutost i tjeskoba oko stvari koje ne možemo da promenimo su samo poražavajuće. Niko danas ne može da kaže šta će sutra se desiti. Međutim, ako problem postoji danas i treba ga danas rešiti, onda bismo morali da se pozabavimo njime danas. To što se brinemo šta će biti sutra, ništa nam neće pomoći. Zato iskoristimo današnji dan i učinimo nešto da rešimo problem u kome se nalazimo i bit će sve dobro. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte i subscribeujte se na moj kanal i vidimo se u novom videu. A do tad, pozdrav!